I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite, ovog puta ću da ubijam svoj tablet u Minecraftu tako što ću napraviti kuću od TNT-a, to jest stavit ću brdo TNT-a dok god ne dođe do bedroka. Tako da poželite mi sreći da moj telefon ne eksplodira. Pauzirat ću vam ovo da se ne dosađujete dok se učitava. I da, u pretprošlom videu sam rekao da ću da uništim tu streljanu. Tako da možemo to uraditi tu. Ne znam kakav je to glitch, brate. Bile su dve iste slike. Tako da zaštopat ću vam da se ne dosađujete. I hajde da počnemo uništavanjem streljane. Morao sam da izađem, da odem u WC, tako da, ajde. Svojom će mi teško opasti. Fuck. Mr. Buna. Jebi ga, morao sam. Vratio si se. Did you know you can talk with developers on discord.gg/Minecraft? Naravno da sam znao kad si mi to 100 puta pokazao. I naravno da ne bi to da... I naravno da ne bi stavio... Naravno da ne bi pričao sad ovim čovjekom kada bi me ubio iste sekundi koliko sam... Kak ne znam engleski, mogu mu reći da je budala ovdje. Tako da... Volio bi da mogu da imam nekakav power direktor, ali nema memorije. Da imam power direktor, ja bih to sve odjednom uspio i napraviti specijalne efekte i sve. Ali sam kreten, pa ja to ne znam uraditi. Tako da, hajde da razvalimo kuću. Draga moja streljana. Hajde da pogodimo zadnji put. Dobro, ajmo još zadnji put da pogodimo. Ej, jebi ga. Fuck, šta radiš, bre? Sam trenutak, ljudi. Oh my god, man. Još. Fuck! Kao što vidite, očajan sam strelac, a i ovaj malo ide ukrivo. Pošto ti ideš ukrivo, uzet ću nešto bolje. Neš ti mene više zajebavat. E tako. Ajmo sad da pucamo gore. Tako da napunit ću ovo TNT-om i više.
nikada više nećemo vidjeti. Dobro, idemo. Flint and Steel. Zbogom. Moja divna streljano. Napunit ću je cijelu taman. Da se vi malo ne dosađete, ja ću ovo da pauziram. Moja divna streljana. To je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali klip. Vidimo se u idućem.